za dušu sam te zašio. I ja sad počinjem da pevam pesmu, strofa, krene refren i Jay, stani. Johnny, probaj ovako, i on krene na svoj način. I ja kao krenem i sad ponovim to što on kaže. Sinan kaže, ne, stani, alo, stani, probaj ovako. I sad ne znaš šta je lepše, da li ovo ili ovo. I puta samo stisnu dugme i kaže, Adile, dođi sutra, kad budemo ti i ja bili sami. I pitan ga, kako se ti zoveš? I on mi sad kaže, i šta pevaš? Aha, rekao, Bože, kako glupa pesma. Ulazim u šminkernicu i vidim nepoznatu devojku. I svi me gledaju, kao, otkud ti? Kako, otkud ja? Došla sam na loto. Pa kao, devojka radi loto. Ko kaže? Kada mi je bilo najgore, gledala sam da se saberem i da krenem dalje. To se pevalo, pilo, veselilo, to ti dani se više nikada neće vratiti, nažalost, i to je nešto što ću pamtiti za ceo život. Mnogo mi je žao što više ne smem da slušam muziku koju sam voljela da slušam. Mislim da bih još više pala i onako ne bi se podigla. Samo pokušavam sebi da kažem da su to sudbine i da je to život. Nekako znam da sam bila tu, sigurno bi uspjela barem da odem negde ispod nekog prozora da vidim, da se barem da ga vidim posljednji put i da se oprostim od njega, sestre, ja. To mi je onako najžalije. Ću biti izbrisan.